Kolega Ranđeloviću, dobro jutro i svim našim gledalcima. Mi smo ovde ispred Slobodne zone Pirot, kako si ti rekao, naš sagovornik, gost jutra, tačnije domaćin, ovde je dr. Dragan Kostić, direktor Slobodne zone Pirot. Nekoliko je tema za razgovor, ali kao što si rekao, Skupština u Dubaju. Gospodine Kostiću, dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro svim gledalcima i vama. Jedno lepo priznanje i lično za vas i za našu Slobodnu zonu Pirot na toj skupštini, izabrani ste u bord direktora, da krenemo od toga. Tako je, to je najveća svetska organizacija slobodnih zona, okuplja skoro sve zone u svetu koje nešto znače, oko 400 njih. To je bord direktora, izvršno telo koje rukovodi tom organizacijom i jeste to na neki način ukazana nam je čast Srbiji, jer ja tamo predstavljam Slobodne zone Srbije, a s druge strane i Slobodne zone Pirot, zbog toga što na neki način već godinama se mi svi znamo s tim ljudima i jedni smo od osnivača te organizacije, prvi koji su pristupili njoj kada se ona osnovala, ona je osnovana u Ženevi, ali radi u Dubaju i zaista je snažna organizacija. Ono što je takođe za pohvalu, godinama smo u samom vrhu, kada sam, kažem, u samom među prvih 50, 30, 20, zapažen rezultat. Tako je, pa moramo da na neki način na svim tim skupovima, kao što je bila ova konferencija, mi učimo u stvari šta treba da radimo. Ova konferencija je bila veoma posećena ovog puta i imala je veoma interesantne teme. Jedne su teme budućnosti slobodnih zona, otprilike znamo sada kako će se kretati na osnovu svih predavanja koje su tamo bile, kako će se kretati uopšte institut slobodnih zona u svetu. Ja sam imao tamo dva predavanja na dva workshopa i govorio o slobodnim zonama Evrope. Na neki način i u ovom bordu ja predstavljam deo Evrope, zato što svi članovi borda su iz različitih delova sveta. Spremit ćemo se i učestvati u jednom organizaciji evropskog dela te organizacije, učestvovat ćemo u tome, sedište će biti u Barceloni, a mi ćemo na neki način dati podršku kao jugoistočna Evropa i zapadni Balkan ovde da sve naše slobodne zone budu deo te porodice cele. Benefit je to što osim toga što znamo šta će da se dešava, znamo i kakve opasnosti prete Institutu slobodnih zona, a i znamo kojim putem investitori šta traže, kakav je njihov zahtev prema najboljim slobodnim zonama u svetu. I to je u stvari ono što se saznaje kada se bude tamo i kada se na neki način učestvuje s tim svim ljudima u zajedničkom radu. Potpisali ste jedan važan sporazum, ako se ne varam. Tamo je potpisan sporazum o safety zonama, to je u poslednje vreme postala interesantna tema. Slobodne zone žele da se zaštite od nelegalne trgovine, žele da budu mesto pojačane carinske kontrole, kakve smo mi ovde u Srbiji, a tako žele i u svetu. Ponekada u nekoj od nekih zona možda se i desi nešto što svima ide na štetu. Mi takve slučajeva nemamo, ali smo ušli u jedno udruženje u okviru same organizacije i potpisali smo memorandum o safety zonama, o posebnim merama zaštite, naročito carinske u granicama slobodnih zona. Najavljena je jedna poseta, ovde dolazi visoka delegacija. Pa ja sam pozvao normalno predsednika svetske organizacije, on je direktor Airport Free Zone Dubai, Al Zaruni, verovatno će doći u Srbiju, posetit ćemo Beograd normalno i onda će biti naš gost ovde u Pirotu. Mislim da ćemo organizovati jedan mali isto tako skup gde će doći sve slobodne zone iz jugoistočne Evrope, mi ćemo biti ovde u Pirotu domaćini gde ćemo napraviti jedno savjetovanje o svim ovim temama o kojima smo govorili i na svetskoj konferenciji. Sami ste rekli, razmjena mišljenja, razmjena iskustava, nije svuda ista situacija, idete i vi u Kinu. Pa u Kinu nisam planirao skoro da idem, ali verovatno će doći ovde Kinezi. Tako je, doći će delegacija Pilot Free Zone Šangaj. Oni će biti tu pred kraj ovog meseca, bit će jedan dan u Beogradu, a posle toga bit će ovde naši goste, njih sedam. Oni su u stvari jedna delegacija, sada smo i u Dubaju pričali sa njihovim generalnim direktorom te slobodne zone, jedna delegacija koja ide da polako utire put njihovoj zamisli, ekonomskoj zamisli One Road, One Belt.
Tako da to je ono što su najavili i predsednik Kine kada na sastanku u Evropi, kada su razgovarali sa 27 država. Znači, Kina na tom putu, nekadašnjem putu svile, a sada novoj zamisli na sličnim osnovama, želi da investira novac i da napravi veliku ekonomsku saradnju. Naročito u oblasti logistike. Mi ćemo tu njima predstaviti naš projekat Logistički centar Pirot i nadam se da ćemo vidjeti kakva bi mogla da bude dalja saradnja sa veoma ekonomskim, jakom, normalno državom kakva je Kina. Kako mi to kažemo, eto, naš snimatelj hvata ovde pokrivalice, slobodna zona danas izgleda zaista impozantno. Ajde, još neko je to jelno za kraj ovog razgovora. Pa mi smo na početku, baš tako imajući kontakte sa svetom, ranije je bila svetska organizacija VEPS-a, koja posle toga sada je World Free Zone Organization. Učestvujući u radu s njima, otprilike znali smo kakve poteze treba da povlačimo da bi to bilo uspešno. Imamo veliku podršku lokalne samouprave koja je od 1,5%, sada se popela skoro na 25% vlasništva u slobodnoj zoni. Na neki način mi smo jedno javno-privatno partnerstvo, imamo podršku naših osnivača, Tigra AD, imamo podršku našeg korisnika, najvećeg TR Tiresa i ostalih 20 kompanija koje ovde imaju proizvodnje. Oni normalno imaju koristi od toga što rade u slobodnoj zoni, ali u svakom slučaju mi imamo koristi, mi im pružamo različite vrste servisa. Išli smo tim putem, za razliku od drugih slobodnih zona u Srbiji, mi pružamo svim našim korisnicima veliki broj servisa u samoj granicima zone, a oni treba da se bave samo svojim core biznisom, a za sve ostale stvari mi vodimo računa. To je moderan pristup i tako rade najmodernije zone u svetu, razvijaju se putem servisa. Nadam se da će i logistički centar, kada bude napravljen, biti jedan od najboljih servisa koje imamo u ovom delu Srbije. Kada ste vi pričali o tome, teško je bilo zamisliti, ali evo, prolazi koridor 10, radi se uveliko ovde na domak Putora, ta saobraćajnica će mnogo doprineti i daljem razvoju. Pa evo, vi imate samo na 300 metara, imate logistički terminal gde će svi oni koji provoze robe moći da svoje robe pretovare na železnicu ukoliko to žele, normalno, ukoliko to njima jeftinije. Drugo, svi korisnici slobodne zone Pirot će moći da koriste te usluge i to je nešto u svetu sada logistika, a i ranije smo znali, logistika se razvija ogromnim koracima. Evo, daću vam primer, verovatno su gledalci mogli da vide da je u isto vreme kada smo mi bili na ovoj svetskoj organizaciji, da je posetio, vlasnik Virgina je posetio, razgovarao sa šejkom Dubaja o formiranju jednog novog načina transporta, to je stvarno jedno futuristički pogled. Taj način transporta se zove Hyperloop. Sve robe će biti magnetnom navigacijom slate iz jednog dela Ujedinjenih Emirata do luke u Dubaju putem jedne cevi i putovaće neverovatnim brzinama za veoma kratko vreme. Tako da svet ide napred i mi moramo, verovatno ne možemo da to sve uradimo što oni rade, ali moramo da znamo šta treba da radimo da im se približili. Znanje, moć, hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Eto, kolega Ranđelović, naučili smo i nešto novo ovog jutra, novi vid transporta. Bio ovo doktor Dragan Kostić. Ima li još pitanja?